U domu učenika Mlekarske škole boravi više od 30 učenika i studenata. Mihajlo Đedović iz Knjaževca stanuje u domu već 2 godine. Kaže da osim što imaju pomoć vaspitača prilikom učenja, imaju i organizovane druge aktivnosti. Imamo vaspitača koji su zaista predivni prema nama i mogu slobodno da kažem da su oni ovde naša druga porodica i da sa njima možemo razgovarati o svemu. Koliko vam prisustvo vaspitača znači u samom procesu učenja? Puno nam znači zato što nam svakodnevno pomažu u učenju iz matematike, iz nekih drugih predmeta i zaista imamo apsolutno sve, imamo kuhinju, imamo žurke, dosta putujemo. Vaspitači u domu rade po programu vaspitnog rada Ministarstva prosvete, kaže vaspitač Milan Surlandžis. Vaspitači su tu da pomažu učenicima u organizaciji njihovog života i rada, u adaptaciji, u učenju, omogućavamo im da u slobodno vreme da ispunjavaju slobodno vreme radom sekcija. Tu su sportske sekcije, tu su sekcije kulturno-umetničkog stvaralaštva, dramska, recitatorska, poetska, tu su sekcije učeničkih radova i tako. Trudimo se da im animiramo to njihovo slobodno vreme. Mi smo renovirali dom pre nekoliko godina, tako da su sada sobe, da tako kažem, u vrhu po normativima, ako gledamo uslove i kvalitet smeštaja. Uslovi upisa su jednaki za sve. Dom je otvoren za učenike svih srednjih škola u Pirotu kao i za studente. Za narednu školsku godinu u domu ima 90 mesta, 75 za učenike i 15 za studente. S tim što se naravno te dve kategorije korisnika mogu i dopunjavati ukoliko neke kategorije nema dovoljno, ove druge ima više. Konkursna dokumentacija sadrži prijavu koja se popunjava ovde pri dolasku u dom. Zatim neophodno je uverenje o prihodima po članu domaćinstva za period januar-mart 2017. godine, overena fotokopija svedočanstva o završenom prethodnom razredu ili za prvake za 5., 6., 7. i 8. razred i lekarsko uverenje koje se donosi naravno tek na useljenju. Mlekarska škola pri kojoj radi dom ove godine upisuje 90 učenika u 3 odeljenja. Odlukom školskog odbora određeno je da 10 učenika koji upišu našu školu, a nisu iz Pirota, imaju besplatan smeštaj u domu, znači besplatno stanovanje, besplatne udžbenike. Upis u dom za učenike počinje 4. jula, dok je upis u dom za studente u septembru i oktobru.